U ovom videoklipu želimo da vas naučimo da razlikujete dobra i loša sredstva za čišćenje creva, pa odmah prelazimo na stvar, tako što ćemo nabrojati najpoznatija i objasniti vam kako deluju. Čaj od sene je potpuno prirodno i izrazito efikasno sredstvo protiv zatvora, ali ga treba veoma oprezno koristiti. Naime, to je veoma jako sredstvo za kojim treba posegnuti samo u slučaju akutne opstipacije. Iako veoma brzo dovodi do olakšanja, nije dobro upotrebljavati ga često, jer bi dugotrajna upotreba svakako stvorila naviku i doprinela slabljenju prirodnih refleksa pražnjenja creva. Svrstava se u loša sredstva koja se ne savetuju. Stalna upotreba čepića za čišćenje creva nadražuje sluzokožu zadnjeg dela debelog creva, stvara zavisnost na njih i loše navike. I ovo je sredstvo koje treba izbegavati. Ako se redovno ponavlja, klistiranje širi zidove debelog creva i vremenom problem sa zatvorom postaje skoro neizlečiv. Ova metoda može se primeniti u retkim i izuzetnim slučajevima dugotrajnog zatvora. U ostalim slučajevima se ne savetuje. Slana sredstva za čišćenje creva i ricinusovo ulje, ako se uzimaju duže vremena, nadražuju sluzokožu debelog creva, što nije dobro niti zdravo. Ricinusovo ulje je efikasan prirodni lek za čišćenje creva sa kojim se ne treba igrati, jer veoma lako može izazvati dehidraciju i demineralizaciju organizma. Znači, ricinusovo ulje dakako deluje protiv zatvora, ali spada u sredstva za kratkoročnu upotrebu. Parafinsko ulje, koje takođe ima sredstvo čišćenja creva, izaziva gubitak vitamina u organizmu, pa se zbog toga ne savetuje. Biljna sluz podmazuje zidove creva i povećava težinu i zapreminu fekalne mase. Ovaj način čišćenja creva jeste preporučljiv jer deluje isključivo mehanički. Laneno seme, na primjer, je veoma korisno, tako da možete jednu kašiku mlevenog lanenog semena potopiti u čašu vode kada se spremate da idete na spavanje. Promešajte, sačekajte nekoliko minuta i onda popijte. Upotreba mekinja, pšeničnih, ovsenih, ražanih itd. kao sredstva za čišćenje creva je vrlo korisna. One uspešno deluju protiv zatvora i spadaju u dobra i bezbedna sredstva. Uveče slobodno uzmite 3 supene kašike mekinja i potopite ih u vodu koju ste prethodno stavili da proključa. Sačekajte minut, dva i pojedite ih. To automatski znači da bi bilo veoma korisno da ih konzumiramo svakodnevno i preporučujemo ih onima koji imaju problema sa pražnjenjem creva. Maslinovo ulje vrlo povoljno utiče na naša creva. Da biste se oslobodili zatvora, pomešajte 1 supenu kašiku maslinovog ulja sa sokom od 1 limuna i popijte ujutru na prazan stomak. Dakle, ovaj miks takođe spada u dobra, zdrava i bezbedna sredstva za čišćenje creva koja se preporučuju. I to bi bilo sve što smo vam pripremili za ovaj video. Ako vam se dopada, pratite naš YouTube kanal klikom na crveno dugmence subscribe ili prati. Time ćete podržati naš rad. A mi svojim radom svakako podržavamo vas i svima želimo dobro zdravlje. Srdačan pozdrav!